Pa kad smo već kod toga, može li se bolje proslaviti jubilarna 20. emisija nego s jednom dobrom domaćom travaricom? Možda bi čak moglo ispasti veće veselje nego s motokeksima i čajem. U to ime ja ću evo koji dim potegnuti i za kolege iz HDZ-a, za Krešu Beljaka i za Hrvatske socijaldemokrate, da nije njih. Ne bi sada ovako dobro pušili. Hvala na pozornosti, poštovani gledatelji. Ugodan vam nastavak večeri. Budem jedan dim i za vas povukao. Treba će vam, laku vam noć. Pa možeš stajati sa strane, samo da padaju konfeti. Ali ako već nemamo šampanjac, ti možeš tu ući, eto. Ajmo samo krupno, bua, baš krupno, krupno, bua, malom, ne baš toliko. Samo malo, prethodnu najavu, buraz, njihovo. Ajmo samo sam se spetlja, idemo samo ovaj dio iz početka, molim vas, kakav frajer. Kakav muškarac. Zato što je krivo pio. Da, da, onda promijeni ok, onda, al kad bi, dobro je. Zato se opet pisalo, al gde bi, pa... A dobro piše, a onda dobro. A nema veze sada, pa neću, ok, zajebo sam ga, nešto sad, joj bože. Kakav trash show.